Danas pravimo zdrav doručak za mršavljanje. Znate onu staru izreku: doručak pojedi sam, ručak podeli, a večeru daj drugome. Ova narodna mudrost je itekako istinita, jer prvi jutarnji obrok je najvažniji tokom dana. Zato otkrite sa nama kako se pravi zdrav doručak koji ne goji, a daje energiju. On će vam ubrzati metabolizam i u potpunosti regulisati varenje i zdravlje probavnog trakta. Daće vam osjećaj sitosti tokom prepodneva i nećete imati nalete gladi sve do ručka. Ostanite sa nama do kraja videa, jer tamo vas čeka recept za zdrav doručak sa ovsenom kašom. On ima samo 370 kalorija. Prepun je vlakana, proteina i vitamina. Nećemo više da dužimo. Krećemo. Ko god vodi računa o zdravoj ishrani, zna dobro koliko je važan prvi jutarnji obrok. On nas pokreće i daje energiju za ceo dan. Jer kao što sipamo gorivo u auto da bismo ga uopšte pokrenuli, tako moramo pokrenuti i sebe. A to ćemo najbolje uraditi zdravim i nutritivno bogatim doručkom. Ipak, mnogi dan danas smatraju da je preskakanje doručka pravo rešenje, a upravo to je jako velika greška, jer puno je zdravije preskočiti neki drugi obrok umesto doručka. A zašto je to tako? Ujutru kad se probudimo, obično nismo jako gladni, zato jer nam telo koristi zalihe od prethodnog dana. Tada se često odlučujemo i da preskočimo doručak. Kasnije u toku dana pokušavamo nadoknaditi manjak energije kroz druge obroke i to je baš pogrešno. Pa šta to zdrav doručak obezbeđuje našem telu? Daje mu energiju. Obezbeđuje ravnomeran unos hranljivih materija. Poboljšava rad želuca i creva. Ubrzava metabolizam. Održava vitku liniju. Poboljšava rad mozga, pamćenje i koncentraciju. Popravlja raspoloženje i preventivno deluje kod depresije. Ali ovo ne važi za sve, već se odnosi samo na zdrav i uravnotežen doručak. Jer ako na putu do posla pojedete kiflu iz pekare, a pre toga popijete jaku kafu, bit ćete manje produktivni i umorni. I gotovo smo sigurni gladni već oko podneva. Pa hajde da vidimo šta jesti ujutru i šta nam to nutricionisti preporučuju kao zdrav doručak. Biće vam potrebno čaj od cvetova kamilice, mada će poslužiti i čaj iz filter vrećica. Ovaj čaj gotovo i da nema kalorija i njime ćete prelivati ovsene pahuljice i druge sastojke. Vi možete koristiti i neki mlečni proizvod za prelivanje, jogurt, kefir, pa i sojino mleko, ali tako unosite više kalorija. Ovsene pahuljice. Uvek ih kupujte u zdravoj hrani, nipošto one iz supermarketa. U 100 grama ovsenih pahuljica ima oko 366 kalorija, ali mi ćemo koristiti samo pola od toga za doručak. Mleveni lan. Mi kupujemo cele semenke lana i meljemo ih po potrebi, taman onu količinu koju ćemo potrošiti taj dan. Ukoliko nemate mogućnost da ih meljete kod kuće, kupite već samlevene semenke u zdravoj hrani. Sadrže 534 kalorije na 100 grama, ali mi za ovaj recept koristimo samo jednu kašiku lanenih semenki. Čija semenke. O njima smo dosta pričali. Dobro je i da ih jednom dnevno potopite u malo vode i tako ostavite da nabubre. Pustit će svoju sluz koja je prava blagodet za probavu. Ove semenke su u stanju da vam temeljno očiste creva od svih nečistoća. U 100 grama čije nalazimo 486 kalorija, ali isto koristimo samo jednu kašiku. Sušene brusnice. Ovde možete da birate između njih, sušenih grožđica i šljiva.
ali mi češće biramo brusnicu zbog vlakana. Sadrže 308 kalorija na 100 grama. Za ovaj zdrav doručak koristi se samo 1 kašika brusnica. Domaća jabuka. Ništa slađe nego odmah ujutro uključiti svežu jabuku u obrok. Ona ima samo 52 kalorije, a obiluje zdravim sastojcima. Umjesto nje možete koristiti i bananu, ali tako unosite skoro duplo više kalorija. Bademi. Iako u 100 grama ima čak 579 kalorija, to ne treba da vas brine, jer ćete za doručak koristiti svega 10 grama. Malo mlevenog cimeta. To će vam popraviti ukus doručka i jako se lepo slaže u sve sastojke. Svi navedeni sastojci u receptu za zdrav doručak ne prelaze ni 400 kalorija, tako da vam je to idealan obrok za zdravo mršavljenje. A sada da napravimo zdrav doručak sa ovsenim pahuljicama. Prvo se kuva čaj od kamilice. Sipajte u džezvu 2 dl vode. Stavite na šporet i pustite da provri. Za to vreme uzmite punu kašiku cvetova kamilice. Mi ih obično ubacimo u ovo jaje, u kojem kuvamo svaki rinfuzni čaj. Stavite to u šolju. Prelijte cvetove kamilice sa provrelom vodom. Zatim poklopite tanjirićem. Pustite napitak da odstoji 10 minuta. Prelazimo na suve sastojke. Izmerite na vagi 50 grama ovsenih pahuljica. To vam je otprilike 5 velikih supenih kašika. Ubacite ih u odgovarajuću posudu. Zatim u to ubacite i punu kašiku čija semenki, a za njima odmah i punu kašiku mlevenog lana. Nakon toga izručite u posudu punu kašiku suvih brusnica. Dodajte i nekoliko seckanih badema. Sve dobro promešajte. Nakon toga dobijenu smesu prelijte sa prethodno pripremljenim čajem od kamilice. Poklopite i pustite da odstoji najmanje 15 minuta. Evo kako će to da izgleda nakon nekih pola sata. Sada uzmite jednu zdravu domaću jabuku i iseckajte je na kocke. Ubacite i nju u vaš zdrav doručak. Odmah preko jabuka pospite malu količinu cimeta u prahu. 1/4 kafene kašičice bit će sasvim dovoljno. Dekorišite ceo vaš doručak sa još nekoliko badema i malo sušene brusnice. Evo kako sad to na kraju izgleda. Uživajte u ovom ukusnom i zdravom doručku. Još zdravih recepata imate i u ovim video prilozima. Kliknite na neku od sličica i pokrenut ćete video. Želimo vam svako dobro.